Štampa ovog jutra listamo sa profesorom Žarkom Koraćem, potpredsednikom vlade, Zorana Đinđića, dugogodišnjim liderom Socijaldemokratske unije. Dobro jutro, profesore. Dobrodošli. I pozdrav vašim gledaocima. Pa evo, pre nego što se osvrnemo i pričamo o tim političkim temama, ne možemo da ne počnemo ovaj razgovor sa uspehom naše košarkaške reprezentacije, dakle naše šampionke koje su osvojile zlatnu medalju na evropskom prvenstvu. To je naslov u svim dnevnim novinama, pa i novosti. Dakle, šampionke srpske košarkašice pokorile Evropu. Dakle, profesore, kako ovakvi sjajni rezultati utiču i na naše društvo? Da li nam pomeraju fokus sa nekih drugih tema koje nisu baš toliko prijatne? Pa ljudi se raduju, znate. Ajde, desi se nešto pozitivno vezano za Srbiju. I onda, kako bih rekao, ako ni vi, ni ja, ni svi koji su gledali, nemamo nikakve direktne zasluge, ali općete se lepo. Te devojke su odlično igrale, igrale su u finalu, u stvari čini mi se čak najbolje. Jeste, da. Bolje nego, lakše su došle pobede nego u prethodnim utakmicama. Vodi ih jedna vrlo sposobna Marina ili Maljković, vrlo sposobna je kao trener, to je sad već potpuno očigledno. Tako da sam, ja sam gledao, moram kao imam i futbol, pošto sam navijao za Portugal, pa sam malo Portugal-Belgija i malo me iznenadilo kako je Belgija lako, Belgija me jako iznenadila kao tim, ali sam ipak najviše gledao košarku, dakle radujemo se. Dobro, radujemo se. I to je neka vrsta nekog našeg društvenog ventila. Jeste, i to je vrlo značajan, taj ventil. Ja sam jednom, ajde, ja sam već mator, pre mnogo, mnogo godina u Brazilu, jedan moj rođak je puštao one avione što vi upravljate, što lete, oni modeli. I onda to je na jednom starom aerodromu. Ja dođem, došao je Sena, veliki vozač, nažalost preminuli, veliki vozač Formule 1. On je simpačan, strašno, onako, izlako dečkić je bio, onako nizak. I to je njegov hobi isto. Ja sam se zaprepastio koliko je on popular bio tada. To je tek početak njegove karijere. Znači, svi Brazilci koji su bili odnosno prišli da ga pozdrave, bilo je tako vidljivo da ga vole. I to je uvek, posebno jedan Brazilac kaže, znaš šta, on kad god je krug vozio onaj počasnik, on je držao brazilsku zastavu. I to je njima, Brazilcima, bilo. I to je isto ovde. Je li isto ovde? Dakle, kakav mi odnos imamo prema uspehu kada govorimo o ženskom sportu i kada govorimo o muškom? Pa, ženska košarka je strašno napredovala. Ruku na srce, pre 30-40 godina, to je bio jedan prilično dosadan sport, potreban, ali ne. Sad je postala mnogo atraktivnija. Mogu reći da sam utakmica bila uzbudljiva. Mislim, gledate, stvarno. Tako da je to jedan od tih ženskih sportova koji je jako napredovao i počeo je da stiče. Ovi uspesi su u stvari dragoceni zato što će mnoga devojka, neka visoka, spretna devojčica, se opredeliti za košarku. Tako da on će ovi uspesi u stvari utiču na razvoj sporta. Mnoga devojčica koja, ajde, nije misla, sad će pogleda ovo pa kaže, ako mogu one, mogu i ja. Tako da je, to je jako dobro i ženska košarka postaje kod nas sport, kako bih rekao, trofejni sport. E sada, uzbudljivo je bilo i u petak u predsjedništvu Srbije i gledam sada na novine, nema te teme. Ali moram vas da pitam, dakle, taj verbalni sukob između lidera Narodne stranke, dakle, Vuka Jeremića, koji je došao sa još trojicom svojih funkcionera i predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Kakav je vaš komentar na ceo taj događaj? Pa primarno odgovornost ima predsednik Srbije. Znate, predsednik jedne države je predsednik države. I sad vi pozivate lidere opozicije da se bijete. Jer to je početak priče. Znači, on kaže ja ću da se bije. Sad sasvim je druga stvar što oni reše da odgovore na to, pa ide u predsjedništvo da se bio. Znači, to je naravno potpuno neprihvatljivo. Meni na pamet ne bi palo i da imate, kako bih rekao, neko dostojanstvo da ne znači da svako što vam nešto kaže, vi treba reagujete onako kako je on to rekao. Ali da predsjednik države to kaže, to je stvarno šokantno i on bi morao da ima veću samokontrolu, jer kod njega se često pominju te reči, hoće da me ubije, hoće da me linčuje, hoće ovo, hoće, ajde, dođite, ja vas čekam. To nije uvek vezano za karakter političkog života u jednoj zemlji. Ja sam primetio iz ovo što gledam vesti godinama da recimo tuku se u japanskom parlamentu, a oni su kao što znate jedan od najmirnijih, kako bih rekao, društveno najdisciplinovanijih naroda. U južnokorejskom parlamentu se bio, u turskom se bio. Mi u našem parlamentu, uglavnom, ja sam dugo bio, nismo baš imali smo incidente, ali baš tuče nismo u velikoj onoj sali plenarnoj. Ne može predsjednik to da radi, ali mislim da bi opozicija vrlo pametno uradila kad bi rekla, mnogo više bi uspeha imala kad bi se okrenula i rekla, dragi građani, sledeći put nemojte birati predsjednika koji poziva opoziciju na fizički obračun. Ali ono što mene brine, i to je moj komentar suštinski,
Vi imate uvek u društvenom životu nešto što mi kažemo liberalizujete nešto. Jedan oblik ponašanja, mi sada se prvi put suočavamo u Srbiji, što je jako važno u Srbiju, da maltretiranje seksualno devojaka i žena nije prihvatljivo. I mi sad polažemo jedan, kao društvo, svi, jedan ogroman ispit. Znači, neprihvatljivo je, ne možeš da se udvaraš, ne možeš da slikaš, ne možeš da tražiš se, posebno ako si u ulozi vaspitača, što je dodatna tema. Ovde vi liberalizujete u stvari tuču. Mi smo inače jedno vrlo agresivno društvo. I onda predsjednik države, kad toga, vi sad reći, pa nije on rekao građanima, ajde, tucite se pulicama, tucite se... Ali faktički je to poruka. Je li to poruka? Dakle, da li je poruka kada... je li to isto kada kažete dođite da me linčujete ili ja ću vas da linčujem? On je rekao... Ne. On je poslao jednu konfuznu poruku u kojoj je rečeno vi hoćete mene da linčujete, izvolite dođite, ali on je rekao a ja ću ne, vama... Ne, nemojte druge, dođite mene. Ali ja ću vama da odgovorim i tako dalje. Ali to je na nivou dece u predškolskoj ustanovi. Znači, prvo, predsednik je zaštićeno lice i treba da bude zaštićeno. Znači, oko njega su telohranitelji. A ja vas zapitam nešto. Imali smo nekoliko predsednika, evo, uključit ću čak i Slobodana Miloševića, kom ja imam najnegativnije mišljenje. Kao političar. Pa čekajte, možete zamisliti Miloševića, Koštunicu, Tadića, ko zove nekog da se bije. Znači, bilo bi dobro da u zemlji u kojoj je agresija skoro legalizovana, verbalna, pa sada i fizička. Verujte, to je bilo na ivici tuče. Oni su se stvarno bili na ivici tuče. Pa na što to liči? Pa to slika i prilika naše politike. Pa nije cele, ali ne možemo ovakve stvari raditi. Konačno, sad se pojavio snimak da se pokazalo da su to bile strašne uvrede od strane predsednika. Čemu to? Oni su opozicija, oni su njegovi protivnici i oni često kažu i stvari koje su vrlo teške da čujete, ali to je, kako bi rekao, u policije su kako bi rekao, uvrede političke... A kako biste nakon tog incidenta ocenili reakciju jednih, a kako drugih? Pa, jednih, dakle... mediji koje kontroliše Vučić su već to prikazali, su oni došli pa pobegli. Jeli? E sad su ovi sačekali 2-3 dana dosta vešto. Ne, oni su imali taj snimak od početka. Oni su sačekali 2-3 dana da se pokažu Vučić i mediji, pa su sad dali. Vi ste jedina televizija koja je to prikazala integriju. To je jako dobro. Vi ste rekli, izvolite na, gledaoci, pa vi sad sudite. Šta se... Mene brine, znači, ja želim da bude vrlo jasan. Bilo ko unese tuču i agresiju u javni život, čini užasnu rđavu uslugu ovom društvu. Jer mi sad su naši da dva puta vide dva muškarca koji nogama udaraju u glavu devojka, ali to je... Čekajte, ovaj snimak je pustila Narodna stranka. Da, vi ste preneli. Da, Narodna stranka. Dakle, dobro, i Nova S je pustila i mi smo pustili taj snimak posle toga. Dakle, kada sam vas pitala reakciju jednih i drugih, mislim upravo to. Dakle, čuli smo nakon tog incidenta gospodina Jeremića koji je pričao šta se desilo. Posle 3 dana pustili su taj snimak. Ne mislim kako su reagovali mediji, nego mislim na to da predsjednik Vučić nije želeo da komentariše i da prepričava šta se desilo. Pa ne, sad znate šta, on igra tu igricu od kad je na vlasti. On ništa ne uradi, ali i tabloidi koje on kontroliše, njegov kabinet su to lagali su, prikazali su na način, zapravo, ajde sad ja nisam politički prijatelj Jeremić, ali Jeremić je rekao istinu, on je kad izašao rekao tačno. Ja mogu privatno da vam kažem, da znam da su oni bili potpuno šokirani reakcijom Aleksandra Vučića. Ne u smislu uplašeni od njegovog ponašanja, nego su oni bili uplašeni od utiska koji su stekli kako se on ponaša. Ne može. I predsjednik je čovjek, i Vučić, i svaki predsjednik na ovom svetu, i može i da se omakne, i da ima loža. Ali nemoj onda ići na te položaje ako ne možeš sebe da kontrolišaš. Znači, ajde probajte zamislite bilo kog evropskog predsjednika. Zvučat će blesavo da kažem francuskog predsjednika ili premijera Engleske Borisa ili Angelu Merkel da kažu izjavu da dođu predsjednici opozicije da se bijemo. I to je ja sam rekao to nekima ako su čak dobronamerni, gledaći kao jedna nezrelost politike. Ne, to je mnogo ozbiljnije. Vi u stvari nasilje koje je oko nas neprekidno, vi ga sada dižete još jedan veći stepen. Vi ćete vidjeti, iza ovoga sledeti, ne u ovom parlamentu, jer tu i nema opozicije, bukvalno manje više nema, sem ove etničke grupe, u sledećem nekom parlamentu gde će biti, nadam se, opozicije, normalan je parlament, ne bih si učio da će ovo ipak u nekom dalekom efektu imati da će stvarno neko potući. Jer često su mi novinari govorili, ja sam dugo bio poslanik godinama,
Pa kaže, kad se završe sednice parlamenta, onda ne izgleda su ti ljudi u tako lično... A ja kažem, pa to je dobro. Jer onda je ovo neka mala predstava pogrešna, ali kad se završi, kad se ugase svetla, kad nema prenosa, ti ljudi više nemaju. Inače bi to onda bile tuče u hodniku tamo. Ja ih nikad nisam vidio, odmah kažem. Ima kad je Šešelj izbacivan i tako dalje. I bilo je nekoliko tih stvari koje sam gledao. Jednom kada su Tomu Nikolića teli da izbace iz parlamenta, on je dao pa su nas sve izbacili iz sale, pa ga je tukla neka policija u civilu, ušla tamo, to je bilo još u starom parlamentu, ja sam svedok tih događaja. Ali nije bilo baš tuča između poslanika. Vi sada, znači, da ne bude neke zabune što sam ja rekao, prevashodnu odgovornost ima šef države. On je najodgovorniji za ovo. U redu. Evo sledeći naslov, Mlađan Đorđević, vlast može pasti samo neposlušnošću. Lider pokreta oslobođenje priča za danas. Dakle, kako vama sada deluje mogućnost da vlast mogu da izazovu konkurenti kao što je, recimo, Mlađan Đorđević? Mlađan Đorđević je ušao u politiku na jedan način. Znate šta, meni je da komentarišem izjave čovjeka koji, vidim, dosta putuje i govori, a nosi na reveru značku obaveštene službe Ruske federacije, mi nekako izgleda izlišno. Znate, da nosi zastavu Srbije, to bi razumeo, da nosi zastavu Crvene zvezde ili Partizana i to bi odlično razumeo, ili voli fudbalski klub ili sportsko društvo. Kako bih rekao, u posljednje vreme ima najradikalnije izjave. Nikada se suštinski... Meni je zapanjujući taj čovjek bio savjetnik Tadića, i to za Kosovo. On je s Kosova, inače, tamo je rođen. Tako da je to jedan deo, jedan minijaturni deo našeg političkog života, ekstremno proruskog. A ja, kako bih rekao, sam uvijek smatrao da osnova politike treba da bude ono što se zbiva u samoj Srbiji, što se odlučuje ovde. Dakle, ja... kao i vi, uočim te njegove izjave, ali moram priznati da ne obraćam baš mnogo pažnje. Ali koliko se danas diferencijacija političkih tih opcija vrši na osnovu ideologije, programa? Pa ne na, mislim, to je dobro pitanje, ne na jedan precizan način, ali suštinski se negde vidi. Trenutno je celokupna politička scena u Srbiji pomerena udesno. Ka nacionalizmu i prilično je antizapadna. Mi nemamo sad u ovom trenutku gotovo ni jednu stranku, imamo, ali gotovo ni jednu stranku koja je izraženo prozapadna. Mi nemamo stranku koja traži ulazak u NATO i to je legitimno. Mi nemamo stranku koja želi, kako bih rekao, vrlo jasan rez u odnosu na prošlost. Cela politička scena nam je negde pomerena na jedan način. Znači i vlast i opozicija. Paradoksalno, opozicija je u suštini sledila vlast. I ona je išla za njom. I to je sad jedna naherenost koja će platiti Srbija. U vreme kad sam ja bio u politici za ti 10 godina, opozicija od 90. do 2000. bilo je, reći ja sam bio u Građanskom savezu koji bi jedna izrazito liberalna, za ljudska prava, antiratna. Vi sad nemate uopšte tu vrstu diferencijacije. Vi samo imate diferencijaciju u smislu da smo mi na vlasti, mi ne bi radili ovo što radi Vučić, ne bi kontrolisali se mediji, ne bi pretili, ne bi Kinu dovodili, Rusu i tako dalje. Ali to još uvek nije artikulisano, ali je svejedno pomereno jako. Tako da je politička scena Srbije je danas katastrofalna, nema opozicije u parlamentu, sve je otišlo na nacionalnu stranu i cirkuliše u javnosti jako mnogo ljudi koji nikada nisu imali, recimo, tipičan je taj Mladan Đorđević, donekle je i kolega Vukadinović koji isto nema stranku. Znači, jako mnogo ljudi cirkuliše koji su nisu analitičari, to je u redu, nisu intelektualci, pojedinci koji medije zovu, nego oni predstavljaju nešto u policiji, a ne znate zapravo šta, nema ni stranke, ni organizacije, ničega. I to je bizarno. A šta predstavlja Demokratska stranka danas? Dakle, evo Tadić i Pajtić u klinču, ko je razbio DS. Kako to vama sada izgleda? Znate šta, ja ne bi ulazio iz nekog poštovanja prema minulom radu Demokratske stranke, ja sam ipak bio njihov prijatelj, naročito njihovog predsjednika. Znao sam, naravno, i ranijeg predsjednika. Dobro, ne možete da arbitrirate u ovoj raspravi. Ne, u njihovu, kako bih rekao, ostavinsku raspravu. Meni to deluje loše. Mislim, oni moraju biti okrenuti. Pritom je Tadić više nije u Demokratskoj stranci, on ima svoju stranku. Ipak treba se okrenuti u budućnosti. Nisam baš tačno razumeo zašto je Boris prvi put napravio taj jako, jako dug i taj neki svoje objašnjenje. Imam utisak da šalje poruku svoje toj bivšoj stranci, on je bio predsjednik te stranke.
Mislim da ovako u konfuzno političko vreme unosimo još više konfuzije. Mislim da bi Tadiću mnogo je bolje kada govori o tome kako bi trebala izgledati Srbija, kad kaže kad se ja bio predsjednik i moja stranka je davala vladu, da nisu neke stvari izgledale. I mnogo bi bolje bilo da on vrlo precizno kaže zašto se tačno zalaže. A isto mi se očekuje od Pajtića. Pajtić je ipak obrazovan čovjek, je li profesor na pravnom fakultetu u ovome Novom Sadu. Jedan je izašao iz stranke, a drugoga stranka nije htjela za predsjednika. Pajtić izgubio na utrošnim izborima u Demokratskoj stranci. I onda imate jedan gorčinu mi izaziva ova vrsta polemike. Pajtić je rekao, ja ne bih da polemišem, onda on ipak odgovorio Tadiću, ti si uništio stranku. Znate, odgovorio, jedna takva rečenica je dovoljna. Da, ali zbog čega je to i posle 9 godina nekako Demokratska stranka ne može da se izbori da bude jača stranka? Pa oni imaju, jaču poziciju, oni još uvek imaju infrastrukturu i vidite da se SNS njima bavi. Što znači da procenjuje da oni predstavljaju u političkom smislu jednu opasnost. Meni, oni moraju da izađu sa jednim novim programom, ne programom stranačkim, nego da kažu tačno šta je ono za što se zalažu i da hrabro to brane. Kritika, jedino kritika Vučića neće nam, a oni isključivo to rade, to je neophodno, ali to nije dovoljno. Znači, potrebno je da jasno kažu, mi smo za ovo, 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 treba biti vrlo precizan i oni se oglašavaju i ne prenose ih baš mediji, po mom mišljenju oglašavaju se manje nego što trebaju, ali je veliki gubitak na političkoj sceni Srbije da je ova stranka danas tako slaba. Vi ste vidjeli čak u Beogradu, ona je na posljednjim izborima bila izrazita, tu je najveći broj obrazovanih ljudi i u stvari njenih članova. Tako da je to za vas sada jedna procena. Da li je to stranka koja može da se vrati na političku scenu ili će nestati kao što je recimo nestao Srpski pokret obnove koji je također bio ogromno stranka. I evo danas naslovna strana novosti na 4. i 5. strani, Vidovdan, simbol srpske časti i junaštva. Dakle, danas je Vidovdan. I kakav odnos prema ovom datumu u društvo u kojem živimo? Pa sve, pošto ja naravno tada bio na vlasti kada je izručen Milošević, to je, danas je sve mnogo gore nego tada. Pošto su na vlasti ljudi koji su praktično bili nosioci te politike, ne glavni nosioci, oni da bi opravdali sebe, oni su u stvari proglasili sve što se tada dešavalo ispravnim, a i Milošević onda kao veliku žrtvu. Kada je Milošević izručen Hagu, on je izručen samo zato što je to bila naša međunarodna obaveza, to se tako kaže. To je tačno. Prvo je Milošević u Dejtonskom sporazumu on potpisao da postoji Haški sud. Taj sud je osnovao Savet bezbednosti. Naši veliki prijatelji Rusije i Kina nisu sprečili. Veto Rusije i Kine ne bi bilo tog suda. To je bio specijalni sud za zločine na prostoru bivše Jugoslavije i Ruande. Sada postoji taj međunarodni kriminalni sud u Rimu, takozvani rimski, to je drugo nešto. To je bio trenutak kada je Srbija morala podvući jednu crtu i da kaže šta je bilo loše u toj politici. Vi danas imate, evo, tipične ste večernje novosti. Njih vodi Milorad Vučević koji je vodio televiziju kao ratno huškač za vreme tih ratova. Dakle, nepojamno je da bi takav novinar ponovo vodio jedan veliki dnevni list u Srbiji. Dakle, mi smo se vratili, ne gde smo bili, nego još smo otišli unazad. Srbija nije iskoristila svoju šansu. Evo, danas je ta šansa da kaže. A šta je loše bilo u politici Slobodana Miloševića, gde je on grešio? Mi smo došli dotle da naslovne strane tabloida, doduše puni, na primjer, general Lazarević, koji je sad bolestan, čitam, ali 8-9 godina bio na robiji, koji kaže, nisu mi dozvolili da sa vojskom osvojim Tiranu. Kakva Tirana, kakva Republika Albanije? Dakle, oni prenose stvari koje su negde sramote. Ali kako je to izgledalo, dakle, pre 20 godina, kada ste vi bili potpredsjednik vlade Zorana Đinđića. Dakle, kako vam je tada izgledalo, kako vam danas izgleda evo s ove distance? Pa tada to je bio jedan, kako bih rekao, politički glavno rizičan potez. Dva ministar i potpredsednik iz Koštuničine stranke su izašli iz vlade pre toga. Mislim, to je jedina odluka vlade koju je potpisali svi članovi vlade. Inače, odluke vlade glasa se na vladi, većina odlučuje, odnosno vlada odlučuje glasanjem i onda to dežurni potpredsednik ili potpredsednik jedini potpiše. To je jedina odluka Đinđićeve vlade koju su potpisali svi ministri, svi i potpredsjednici. Ja se zna pred istorijom ko je to uradio. Nas je uveče Koštunica napao na televiziji, rekao je to državni udar i tu su koreni Đinđićevog ubistva. Ali da ne otvaram sad mnogo težu temu. Mi smo smatrali da je to neophodno da bi Srbija išla danas. Srbija je svog tog čovjeka koji je Srbiju vodio više od 10 godina, ali u tih, da kažem, ratne godine, on je završio na jednom međunarodnom sudu.
koji je formiran za ono što se dešavalo. Ali Srbija nikada nije do kraja kritički progovorila o toj prošlosti. Znači, to je bio povod da se razgovara. Danas još jedno, ne da nismo na toj tački, nego smo se vratili unazad. Danas su svi heroji. Ja ću vam najsam primjer ovo što rade sa tim mladićima nesrećnim koji spogaju na Košarama. Ti mladići bi danas bili odrasli ljudi, imali bi svoje porodice, išli bi na letovanja, pecanja. Oni su posle toga potpisali u Kumanovu sporazum koji jeste gola kapitulacija. Oni kažu da je to pobeda. General Zavić kaže, mi smo pobedili. To govori Pavković, knjige imate u vojnom delu. Knjige o čovjeku objavljuje o pobedi. Dakle, to je toliko besramno. Generali koji su izgubili jedan rat, nebitno je kakav je bio rat i kako smo i ušli u njega, danas govore o pobedi. Ali ti mladići su poginuli zašto? Da bi ti posle 10 dana, i mjesto da žališ ih u smrt, ti se kriješ iza toga i kaže heroj ovog kraja. Heroj je onaj koji je preživeo taj besmisleni rat koji nije mogu ni da se dobije. I mene srce boli kada gledam koliko se zloupotrebljava i ono malo što smo demokratskih tekovina postigli posle 2000. godine. Danas je to sve srozano jer Srbiju danas vode ljudi koji su u stvari tada bili na toj suprotnoj strani. Oni peru svoje biografije. Oni rade to zbog sebe, ne zbog mene. Vi i ja nemamo nikakvu ili neku veću odgovornost. Ja imam veću, naravno, od vas političku. Ali nemamo neku odgovornost, mi smo i donosili neke pogrešne odluke i tako da. Ali oni imaju. I oni se sada, to je jedno društvo kao neka koza nostra, koja se bori da sve nas uvalja u taj rad, sve građane Srbije, znači decu od 3 godine u parkiću ili 5 godina u obdaništu, oni se trude da sve nas kažu, mi smo svi odgovorni za taj rad, ceo srpski. Nije ceo srpski narod. Nije tačno. Vi ste koji ste te odluke donosili, sekundirali Miloševiću, podržavali politiku koja je dovela do zločina. Vi ste odgovorni. Nemoj da se krijete iza naših leđa. Kukavice, oni se kriju iza naših leđa. I to mene boli. Ovaj narod mora jednog dana kaže, sada je dosta. Svi narodi prave gluposti u istoriji. E, to je najblaža reč. Znači, imaju gledajte veliki nemački narod što je uradio nacizmu. Veliki jedan narod, to je strašno. U kakvo varstvo je pao. Ali je i osudio to što je Angela Merkel, jeste vidjeli sada, na dan napada na Sovjetska je rekla Nemačka treba da se stidi tog dana kada je to uradio. Da mislite, ona to kaže u 2021. godini Angela Merkel kaže sramota Nemačku što je napala bez ikakvog razloga. A danas, dakle, čega je Slobodan Milošević simbol danas u Srbiji? Pa evo, postoje simbol otpora čemu? Koje politici? E šta su rezultati? Su jedno pravilo u politici. Evo, ja bi najjednostavnije to rekao. Svaka politika na ovom svetu, od kad postoji politika u istoriji, se sudi samo po rezultatima, a ne po namerom. Čak i da je Milošević imao najbolje namera, po meni nije imao, ali recimo da je imao, rezultati su katastrofa. Pogledajte rezultat. Granice republičke ne prihvatamo. Srbija će biti da žive Srbije. Pa gledajte sada kako se to sve završilo. I nije još kraj toga. I vi sada njega proglašate za nekakvog heroja otpora. Ranije je to Mrkonjić, ovaj nesrećni, stalno govorio. To sad je opšta rečenica. To je hero, on je heroj. Sloba, sloboda, sloba, heroj. Sećate se, Jež je štampo neki svojevremeno neki kao poster mogao se izvadi iz sredine sloba, sloboda, sloboda, sloboda n narodu. Sećam se, to je imalo tiraže, 100.000. To je bila jedna opijenost. Sad je vreme, prošlo je 20 godina, 25 godina od tog rata, da kritički o tome govorim, da vidimo gde. Ne, sad, ovi koji su na vlasti, oni žele sebe da prikažu kao heroje iz toga vremena. Oni su ordinarne kukavice. Samo hrabrost je osuditi nešto što si pogrešno uradio u svojoj prošlosti. Nikakve hrabrosti nema osuđuješ druga. Najteže je govoriti kritički onome što si ti pogrešio sam. Da, i evo, mi posle, što kažete, i 20 godina i pričamo o toj temi, ali to samo znak da tu temu mi još nismo zatvorili. Ne da je nismo zatvorili, mi je zapravo, još je gore, mi je zatvaramo na pogrešan način, ali ona ne, znate, to je ko rana koja gnoji. I ti staviš flaster i neće to tako ići. Neće. Doći, znate, druge generacije. Rastu ovde i neka druga deca. I nemojte misliti da je svaka generacija ista. Doći generacije koje će... Evo, o Nemcima ne pravi nikakvu direktnu analogiju, ali nema. Pitao sam često Nemca, kako se vi počnite rata? Pa nismo, kaže, mi posle rata. Nego, kaže, naša deca su odrasla i gledali filmove. I gledali na filmu. I onda dođe kući i sedne dok ručamo i pita tata, šta si ti radi u ratu?
E, kaže, kad me dete pita, ja ne mogu da se pravim lud. Ja moram da mu odgovorim. I prvi put sam tada počeo govorim o sebi. Šta sam radio, šta sam mislio, da li sam podržao Hitlera, ako sam ga podržao, zašto sam ga podržao. I kaže, tad je počeo razgovor. Neće se ovaj razgovor u Srbiji završiti da godina. Znači, vi ste u pravu. Ali mi smo, pokušavamo na jedan pogrešan način, proglašavajući to za herojski period, da stvari zatvorimo diskusiju. Diskusiju treba držati otvorenu. A znate zašto? Nije to lako, nije to lepo. Mislim, meni to prija. Lepše je govoriti o nekoj našoj slavnoj prošlosti, jel? Zato što je to neophodno. Rađe bi ja, da sam s vama pričao dosta o Obradoviću danas, prvom velikom srpskom prosvetitelju, kome se ja inače divim. Ja bi mnogo rađe to, ili o Vuku Karadžiću i tako dalje, o njegovoj sudbi. Ali ovdje pričamo o politici. I politika traži hrabrost da u njoj kritički valorizuješ i da sačuvaš za budućnost Srbije ono što je dobro, a da odbaciš ono što je loše. Profesore, hvala mnogo što ste govorili za Novi dan. Štampu smo